Dobrodošli na kanal Natašini psi. Zašto te pas ne sluša? Najčešći razlozi i rešenja. Ako te pas ne sluša kad ga zoveš, ako ignoriše tvoje komande ili prosto misliš da je tvrdoglav, ovaj video je za tebe. Danas ćemo pričati o najčešćim razlozima neposlušnosti i šta možeš da učiniš da pas počne da te sluša sa poverenjem i radošću. Ne razumete, ne ignorišete. Prva stvar koju moramo da razjasnimo. Pas te ne ignoriše zato što je bezobrazan. U većini slučajeva pas prosto ne razume šta želiš od njega. Zamisli da neko priča kineski, a ti ne razumeš ni jednu reč. Tako se osjeća pas kad vičeš dođi, a nisi ga naučio šta to znači. Zato kreni od osnova. Jednostavne komande, ponavljanje, nagrade u mirnom okruženju. Učenje mora da bude jasno i postepeno. Doslednost je ključ. Još jedna česta greška je nedoslednost. Ako danas dozvoljavaš psu da skače po gostima, a sutra ga grdiš zbog toga, pas dobija pomešane poruke. Za njega je pravilo ono što mu se dosledno pokazuje. Ako želiš da te pas sluša, moraš biti jasan, miran i uvek isti. To mu daje sigurnost. Odnos je važniji od komande. Psi najviše ne reaguju na emocije i energiju, a ne na reči. Ako si nervozan, vičeš, pretiš, pas te ne vidi kao stabilnog vođu. Ako si smiren, strpljiv i dosledan, tada pas prirodno želi da te prati. Poverenje se ne gradi komandama, već svakodnevnom povezanošću. Šetajte zajedno bez stresa, igrajte se, nagrađuj ga kad se ponaša lepo. Učit će brže i sigurnije. Pogrešan pristup za psa. Neki psi su osetljivi, neki su tvrdoglavi, neki su hiperaktivni. Ako koristiš isti pristup za sve pse, nećeš imati uspeha. Tvoj pas je jedinstven. Moraš da znaš šta ga motiviše, da li su to poslastice, igra, pohvala. I da pristupiš dresuri tako da odgovara baš njemu. Ako ti je teško da proceniš, tu sam da ti pomognem. Ako želiš da tvoj pas bude poslušan, srećan i da vaša veza jača iz dana u dan, ponekad je dovoljno samo da neko sagleda stvari sa strane. Zato ti nudim ovu online konsultaciju da zajedno otkrijemo zašto pas ne reaguje na tvoje komande i kako da to rešimo. Sve informacije su na mom sajtu, a link je ispod videa. Ako ti je ovaj video bio koristan ili znaš kome bi bio koristan, lajkuj, podeli i zaprati kanal. Hvala na gledanju.